Sasvim zaslužen trijumf crno-belih, mogao je da bude izdržan i sa više golova, ali i OFK Beograd bi u takvoj konstelaciji snaga da je svako ostvario sve svoje šanse, dao bi sigurno po neki gol. Dele sada radost navijači, neki mladi navijači Partizana sa svojim ljubimcima, a radovali su se pristalice crno-belih već u 6. minutu kada je na centaršut Volkova sjajno zaista glavom savladao Lukača, Lamin Diara, njegov 10. pogodak u karijeri protiv OFK Beograda, 3. u ovoj sezoni. Potom je u 55. minutu na 2:0 povisio Lazar Marković. Pomalo sporna situacija, vidjet ćete to i u ovoj situaciji kada je Babović dodao Lazaru Markoviću, delovalo je zaista da se napadač crno-belih našao u nedozvoljenoj poziciji. Ipak to nije bilo dosuđeno. Marković u 80. minutu, fantastičan pokušaj. Lukač dobija aplauz na otvorenoj sceni. U sledećem minutu je Marković imao još jednu šansu da bi bukvalno u nadoknadi vremena bila još jedna interesantna situacija.